sad znači ti si tamo pola minuta i da probaš da vidiš promenu, da to deluje na tebe, da se smanji ta kontura, da to sunce jednostavno ulazi u glavu skroz. Jel ulazi bar malo više, da li se događa nešto ili možda stojiš 5 dana i ništa? Pa događa se da mi glava gubi oblik, eto. Okej, nema veze, nek izgubi oblik skroz. Možda sebi glava i ne treba. Pa možda mi ne treba i evo sad počelo me boli. A u stvari ne boli me. E pa i ne treba mi. E pa, i onda možeš da budeš, onda je sve okej. Jel može? A mislim kako se osjećaš kao sunce bez glave si, znači... Kao sunce bez glave? Da, ti si sad bez glave tamo. Jesam. I je sad sve okej? Pa i nije. Šta nije? Ja ne znam. I nije što sam bez glave. Šta će? Šta ćeš da radiš bez glave? Šta ću radim i bez glave i sa trupom? A ti si sad sunce. A sunce sam. Ti si sad sunce, da. E pa dobro. To, znači tebi ne treba glava kad si sunce. Da. Jel može? Ajde, požuri da idemo da budeš sad malo sunce, ti posebno. Evo, ja sam malo sunce. Ajde. Sad će ti jedno malo... Lakše mi je tako. Ajde, sad će ti jedno malo sunce i sad se ideš ulicom kao sunce, kotrljaš se i gledaš prolaznike i da vidimo kako to sunce deluje na prolaznike i na ljude. Ajde. Pa dobro. Jel deluje pozitivno, zračiš na njih? Da. Okej, ajmo sad u kolektiv. U kolektiv? Da. Da zračiš i tamo. Pa baš te briga za njih, ali ti zračiš, ti si kao sunce, nema veze, radiš iste stvari, samo što zračiš. Aj pa dobro. Sigurno. Ništa posebno nemaš šta ti da radiš, ti zračiš zato što si sunce, sunce ne radi ništa, ono samo to ide iznutra. Da. Jel osjećaš to? Pa mogu da budem sunce, nije problem. Malo, ali veliko ne mogu. Ne, malo sunce, da, ali da to i oni primete, jel osjećaju i oni kako to zrači na njih? Pa osjećaju oni, a ja bih volila da i oni budu druga mala sunca. E pa to je njihov problem. Jel da? Da, to je njihov problem. A kakav je njihov problem ako ja vidim da su oni zabrinuti nešto? Oni će da budu, kad ti budeš dovoljno zračila na njih, posle nekog vremena će i oni da prime, da pocrne. I da bude sunce. Znači ne može odmah. Razumiješ? Da. Okej. Jer to gotovo sad, jel osjećaš to da pređemo na dete i na muža i na kuću? Znači da vidiš to... Pa dobro, ja sam sela ovde i meni baš lepo kao sunce, baš mi briga. Okej, ajmo sad, super, ajmo sad kući na muža i na dete. Jaj, ajde da idemo ovo dete. A šta sad treba, da kažem šta ja vidim ili šta? Ne, ti si sad sunce, malo sunce si sa svojim detetom i sa svojim mužem. Ajde, što je to teško, opet teško posla. Sunce nema ništa, sunce ne radi ništa, samo si tu i... Jeste. A? Da, to je lepo. Ali oni imaju stalno neke problemčiće i neke... Okej, ali ti kad budeš zračila na njih, onda će da se reše njihovi problemi. Sad to da znaš, pošto ćeš to da vežbaš kod kuće. To ti je vrlo jednostavna vežba. Znači, setit ćeš se ovoga što smo sad radili i bit će sunce, zatvoriš oči. A šta ako se nešto pojavi? Gdje da se pojavi? Ako ja to vežem pa se pojavi nešto? Nema šta da se pojavi, ti ćeš da zamisliš samo situaciju da si ti sunce. Stopit će se, jel da? Da će da se stopit će se sve oštri ti predmeti i sve to u suncu, jel tako? Pa da, sve će to da se istopi, ali je bitno da ti zračiš, znači ti zatvoriš oči i minut, dva odmeditiraš na sunce i dođeš kod sina i počneš da pričaš nešto kao i normalno, razumeš? Ili sa mužem, znači jednostavno to ti je meditacija i za prespavanje ili ujutru kad se probudiš ili 3-4 puta dnevno treba ti 2-3 minuta, ne treba ti pola sata meditacije, razumeš? Pa ja mogu sad tu da tu sad sedim i oni meni da pričaju tu samo nešto da može nešto.
Sve je isto kao i normalno kod kuće što je do sada bilo, samo što ti zračiš sad kao sunce, malo i ništa drugo. I oni pričaju i pričaju, pa on priča, pa onda skrene, pa se ljuti, pa ga prođe ljutnje i on bude kao ja. Da, pa Može. da, pa naravno. Jel to može? Može. Jel osjećaš to kako deluje? Okej. I tako možeš i kod kuće i kad nisu tu ljudi, kad sedneš na krevet, znači posle nedelju dana tvoj krevet će da zrači kao sunce i zato što je to tvoja energija. Ajde da vidimo, na krevetu si kod kuće, sada ležiš i kao i ti zraci idu na krevet i iznad kreveta i tu u okolini i puni se sunčevom energijom, pozitivno. Može na komšije tamo, a? Može, na sve. Ona žena stalno viče na onda. Na sve može. Znači, ti si sada sunce, ja sam te sad inicirao da budeš sunce i sad ćeš da budeš sunce. To sad si već si sunce, okej? Dobro. I oni se povlače. Aha. Da. Tako povlače se te svađe i to sve. Pa da, sve se to povlače. Hoćeš to da zapamtiš? Pa hoću, ali još uvijek i to. Pa, znaš šta, to treba malo i vremena da se meditira i kod kuće. Pa dobro, hoću. Nedelju dana, 3 dana, 5 dana, ali već ćeš promene da vidiš. Sad kad budeš putovao u autobusu, možeš da zračiš i na putnike u autobusu. Zato što si sad sunce i na taksistu, jer si sad sunce. I ništa da ne radim. Ništa da ne radiš. Baš mi briga. Pa naravno, pa zar sunce nešto radi? Misliš da ono natera rukama, nogama, glavom, razmišlja? Da. Nema, sunce je sunce, nema tu šta. Kao pčela što je pčela, tako je sunce sunce, razumeš? Da, to je baš lepo. Jel treba još negdje da